Evo danas ponovo sa nama dr. Branislav Kordić, koji će sa mnom danas da analizira još jedan od filmova. Ovaj put je nešto što je novijeg datuma, ali što je stvarno ispomeralo svet, a tiče se... Da li sam upravo kad kažem da se tiče još jedan film o tome kako asteroid udara u planetu, i fantastična američka svemirska agencija, vojska. Mi smo zaređali ove neke apokaliptične scene, ove apokaliptične teme, tako da da, jeste, to je jedan od tih tematika, ali vidjet ćemo, ovaj čini mi se malkice drugačije. Ja mislim da se ljudi oduševili, znaš, kao Don't Look Up, tamo čitaš opis, ide asteroid ka zemlji, znaš, ono kao yet another asteroid movie, Bruce Willis će da nukuje sve to, da spase svet i ne znam. Uvri muški smrtonosno oružje i tako. Ali onda kad smo videli kuda ide, onako mene je zavatala od filma i koliko je u stvari realistična, znači taj razvoj situacije do tačke do koje se naježiš otprilike. Da, ja sam, kažem, gledao film, sad ćemo vidjeti koji ćemo aspekt diskutovati iz ovog filma, da, ali kažem, interesantnije u odnosu na ono što smo prošli put pričali. Kako se tebi čini da ti budućnost čovečanstva bude puštena u ruke političara? krajnje neodgovorno, ja bih rekao, to je, ali ništa. Ali u čije će druge ruke? Znaš, ono, ti kad imaš ratno stanje, to je fakat neki ekvivalent ratnog stanja, ali tako? Ti dobijaš, odjednom predsjednik dobija ovlašćenje vrhovnog komandanta oružanih snaga, jel tako? Znači, on onda mora da dejstvuje, odnosno da odlučuje o kompletnoj vojnoj mašineriji i o vojnim akcijama. Da, pa to smo, inače, sad si pomenuo jednu temu koju smo pričali sa kolegama drugim koji su bili isto kod tebe gostovali. Ja ste kao, pa ali zašto te stvari ne bi vodili inženjeri? To bi dosta bilo interesantno kad bi imali... Imali smo ovde ovog nesretnog Leonardo DiCaprio, da kažem, on je inženjer, on je tamo penio, tamo pre Meryl Streep. Da, šta je on, kako se zove, ne sjećam se sada, ispustio sam, on je profesor... On je ekvivalent nekoga ko saznaje da će taj asteroid, on je profesor, da će asteroid da pukne u planetu i on to, jeli, dešava se, osvestite se ljudi, ovo će da se dogodi i ostalo. Jeste li na početku radio one proračune, jel, kad je na ovo... Pa jeste, uradio je proračune. I onda dolazimo do tačke gde političari faktički odlučuju o tome kako će da se reši ta kriza. Ne znam da si gledao, bio još jedan film u Silicon Valley, ja bih da napravim jednu paralelu sa time, koji nema veze sa asteroidom, a koji se tiče rada dokumentaraca, one kompanije Terranos, da li se sećaš toga? Ja nisam gledao film, ali gledao sam, sad ne znam da li pričam istinu, gledao sam dokumentarac. Da, dokumentarac, ne znam, davno, ima godina da sam gledao to, ali da, u stvari, ono, tema je uspešan start-up biznis. Start-up biznis, tako da. Ti ako imaš danas u svetu, ako imaš dobru priču, dobar stav, rolku možda, ali ti treba, ne treba, to je sad pitanje, imaš dobre veze sa politikom i uspeš da, zahvaljujući tome, ubediš dovoljan broj venture kapitalista da ti daju pare, znači imaš novac, je li tako? Onda samim tim novcem možeš da lobiraš, da plaćaš, da utičeš i tako dalje. Ti onda možeš svašta da plasiraš, znači oni su u Terranosu, je li tako, plasirali bukvalno sistem koji može da analizira krv iz jedne kapljice. Iako se na kraju ispostavilo da to nije biohemijski nije moguće. Pri tome struka, tako i medicinska njima govorila, to ne može, sumnjamo, u početku je bilo ok, zadrška mala, i onda nakon nekog vremena su počeli da sumnjaju i da kažem, jer to je ona priča sa followerima, sa lajkovima i tako dalje, odnosno sa time koji stepen populacije podržava tebe. Ako ti izgovoriš neku potpunu budalaštinu i tebe većina ljudi podržava, onda svaki sledeći koji dođe i vidi tu veliku podršku, priklanja se tome bez preteranog razmišljanja. Znači, ako ti kažeš meni, mene finansira, platio mi je, ne znam, Bill Gates ili kogod milijarde, i sad ima moj milion, da li će ja uložiti u tebe moj milion? Pa dobro, ko je platio milijardu, uloži ja milion. Da, a to priča konkretno, što kažeš, sa Terranos je se tako zvao,
može se posmatrati sa dve stvari. Pod broj jedan, to što se traži, ajde kažemo, čisto sa nekog biznis stanovišta i tehnološkog, to je ono što zovu jednorog kompanije, tako, unicorn kompanije, koji imaju jedinstven proizvod, tako, i pogotovo u nekom globalnom opsegu, tako, da to sad nigde ne postoji, onda jasna je i tržišna i bilo koja druga vrednost toga, i to je pod broj jedan bilo u tom slučaju, prvi put se pojavilo, i onda guramo jednu priču, a pod broj dva jeste to što ti kažeš, koja se poruka šalje kada i takvu kompaniju ti imaš i otprilike imaš u posjedu i da kažem kako ona predstavlja sliku kao statku i tvog društva i ostalo. I ovde društva, smo imali kompaniju, onda... mislim da evo ga ovaj lik ovde, zaboravio sam kako se zove, znači on je imao tako neku sličnu kompaniju koja je razvijala sistem bukvalno koji može da uništi taj asteroid, jel tako? I on je sad imao, to je ala Elon Musk, ono sprednjena na njegov račun, gde ti možeš da, sad je on dovoljnim, jel, izgradio je svoj imidž, profil i tako dalje, iako on nije realno to istestirao dovoljno i to se videlo i bilo očigledno i naučnici su bilo je jasno, ali on je prosto imao toliki nivo podrške i toliko para da je on faktički finansirao političke kampanje i te političke kampanje su onda njega bezuslovno podržavali, uključujući predsednika SAD-a. Tako reći, hajpovali su. Znači potpuno. I onda kao, okej, ništa vi ne brinite, ovaj lik će to da sredi. Kao što je bilo kod Teranosa. Ona će da napravi mašinu, svi su platili u tom smeru. Iako očigledno, ako bi neko... Znači, ne sluša se struka. Da, pa to kažem, do jednog momenta u redu je da se to hajpuje, da se marketinški pokriva i da bude izvikano toliko, ali onaj moment koji je, da kažem, i ovde i što je bilo u onom slučaju tamo jeste gde je ta granica kada dođe kritična količina inženjera i stručnih ljudi koji, da kažemo, iz struke kažu to nije, naprosto... A da li je tehnologija tome doprinela? Pa sasvim sigurno jeste. To je ono što mi bavimo inače u ovom podcastu, da vidimo bukvalno šta se to tehnološki dogodilo, šta se tu tehnološki dogodilo da je sada kritična masa, više nisu najglasniji inženjeri, struka i tako dalje, njihovi glasovi su samo jedan od, znači to je ona perverzija demokratije, jel, koja je tehnologija verovatno nekako akcelerisala. Pa jeste, mislim, kad pogledamo samo ono što se desilo, ajde kažem, sa pojavljivanjem, da kažem, toliko dostupnih tih cloud servisa i svega ostalog, ali da kažem, nisu samo oni su u smislu kao tehnologija, ne mislim u smislu, oni su postojali, jel tako, i previše decenija, ali su sada samo komercijalizovane, neka spolja da se vide, inače, server, farme servera i tako neke stvari su, jel tako, setimo se kako i Google počeo da su rekli, ima neke Pentium dvojke, ako se ne varam, pa ima i neke stotine svojih računara koji rade paralelno toga, nije to nova tehnologija u tom smislu, je li tako, naravno uvek se unapređuje, ali mislim kad sada vidimo da je sve to nama dostupno, da tako nešto što pre 20 godina naravno i ja kako kada smo počeli studiranje, kada smo gledali, bilo je jedno, i sada pogledamo nakon 10 godina šta se desilo, to da mi sada možemo imati pod broj 1 toliku procesorsku moć i sve na dohvat ruke i da nam se nudi nekako zdravo za gotovo bez da mi razmišljamo o tome otkud to, kako to radi, gde se nalaze ti procesori. Znači, internet interfejs, koji je globalna mreža, izuzetno brza, je li tako, postoje dostupan svakome. Svakome, da, u bilo kom momentu. U bilo kom momentu. I uzima se zdravo za gotovo. Znači, mi nekako ne razmišljamo uopšte o tome. Znači, kad tebi iskoči neka informacija na društvenim mrežama, to je onaj fake news, jel što sad pričaju, ti ne analiziraš, zavisno od tvog stepena inteligencije, kad se stvori dovoljan hype, pa to definitivno, imali smo incidente oko izbora američkih, oko, ne znam, Cambridge-a. Pa dobro, da. Opet to je zloupotreba tehnologije, odnosno naprosto, to je ta jedna što se zove nauka podataka, je li tako? Sada naše podaci i te nešto što se zove te digitalni tragovi koje ostavljamo, su jednostavno svuda oko nas. Može da se tehnički to reši? Ajde da vidimo, ti si stručnjak za komunikacione protokole. Znači, tehnički ga gledamo, ono što sada radi Facebook, ne znam, Twitter i tako dalje, što liči na cenzuru, znači flaguju fake vesti, imaju gomilu ljudi koji tu nešto sad klikću, jel, proveravaju, fact checkuju, jel, i dođu do situacije, aha, ovo je fake news, i sad on tamo labeluje to, ili čak zabrane određene postojanje profile, banuju i tako dalje. Jel to može se reši možda na nivou protokola? Kažem, ono, okej,
nešto da ugradimo u same protokole da to... Da to... Naravno, možemo, možemo da bilo bi ambiciozno, ali samo ću čisto sad reterirati na jednu ozbiljnu temu koja se potegla na jednom workshopu koji je bio, u stvari... Postavilo se pitanje da imamo sada podatke, imamo neki AI koji može tako da obrađuje te podatke i da nešto radi sa njima i konkretno čak si mislim da je na nacionalnoj geografiji ili negde su prikazivani recimo neke dokumentacije koji na osnovu toga, na osnovu masovnih podataka tako mm-hmm. koji imaju unazad zadnje niz decenija mislim da su oni mogli da predvide kad će se pojaviti povećana populacija štakora negde u gradu i rešavali tako te neke probleme, što jeste tako ok i može da nam da odgovor. Ali ono što se postavilo pitanje jeste kada se recimo AI, oni su ga provukli kroz arhivu slučajeva, je li tako, nasilja i raznoraznih nekih stvari i postavilo se pitanje recimo da li kroz naše AI modele mi u stvari ubacujemo s obzirom da u svim tim arhivama, jel tako, imamo neku istoriju našeg ponašanja kao čovečanstva, jel tako? I sada kada se oni analiziraju, da li možda tada AI, nakon tog treniranja, baš zato što su podaci takvi, na primjer da imamo neke senzitivne neke probleme kao što su bili rasni, jel tako, i nije puno prošlo toga, na svu sreću prošlo je, u stvari, kako se zove, da li možda ta istorija i taj AI koji mi koristimo, da li on nasleđuje te podatke i tako se trenira da ima ugrađen. Sigurno da postoji bajas. Jel vidiš koliko u stvari utiču i ti sami podaci na to i koliko može da bude opasno. Ali pretpostavljamo recimo da se umesto fact checkera da napravimo jedan AI sistem koji bi bio, ajde da kažemo, poludirigovan. Ima nekih načina da uzmeš da decentralizuješ to odlučivanje, da imaš više nekih AI-eva koji nešto glasaju, koji nešto se preglasavaju, pa onda da napraviš, da odabiraš trening setove, da ubacuješ neke ograničenje. Sve to jako, jako izazovno. Ali ako bi tako neki AI se pridružio u, recimo, internet protocol stack, pretpostavimo da negde na nekom nivou rutiranja, osija, jel negde, se nađe ta komponenta, postane sastavni deo svih gateway-a i da jednostavno onda ona podatak, u skladu sa naravno protokolima koji se naprave za tu namenu, da podatak koji nosi informaciju koja će na kraju završiti kod nekoga, da je automatski obradi i da je nekako beleži kao informaciju koja je potencijalno maliciozna. A da, na nivou gateway, to što si ti rekao, ako bi posmatrali taj jedan prolaz gde u stvari su zakačeni samo više čvorova, mislim da taj problem ne bi trebali rešavati tu, jer u stvari AI, da kažemo, takve neke obrade mogu da se rade na masovnom količinom podataka. Tako da, partikularno to što ćemo mi uzeti, ja, ti, nemam pojma, Sima Pera, što će reći, to u stvari svakog pojedinačno kad slušaš ne znači ništa, jel tako, pojedinačno. Ali kada bi to sada posmatrao neko skroz sa strane, jel tako, peti, i nas slušao šta pričamo, tada bi mogli analizirati. Hoću da kažem da to kao kada bi, kao ideju da je staviš negde u samom protokolu, kao tako, ne znam koliko bi išlo u tom pravcu, ali da se napravi na tom nekom čvorištu, da se prikupljaju svi ti podaci na nekom mesto, da kažem, data server. Više sam išao na ideju zbog toga što je internet decentralizovan kao takav, znači ako ubaciš mehanizam u jedan decentralizovan internet, onda ne može ni jedna kompanija koja se kači na krajnji čvor da ona sad odlučuje o nečemu. Ali opet mora bi onda filtrira, je li tako, znači na svakom tom gatewayu, on bi od nekog morao da dobije informaciju, je li tako, šta je validno, šta nije. Na neki način da ga verifikuje. Da, morao bi, pa deo tog protokola bi bio i neki novi entitet, kao što imamo DNS server u internetu koji ima, ovde bi bio neki Big Brothers server, koji bi, da, vidiš, onda bi to bilo... Neki izvor istine. Neki izvor istine, sad je pitanje koji je taj... Libela za moral, znači, Vasar Magaza. Da, tu je, kad tako postaviš, možda smo i u bezizlaznoj situaciji. Pa, znaš kako, možda u stvari... Stvarno će nas roknuti asteroidi, sve što možemo da uradimo da imamo poslednju večer. Znaš kako, bar neko moje stanovište jeste, znaš, kad dođemo ovako do neke tačke, u stvari, da je ono, prešavamo problem koji je suviše kompleksan, ali pokušaj da se vratimo na to, da li možemo da se drugačije, znaš, da ga rešavaš negdje na drugo mesto, u smislu, ne znaš da li rešavaš posledicu ili razlog zašto se to desi. Tako da ću da kažem da jednostavno možda drugačije rešiti to u smislu da
opet s jedne strane ovaj, vodi se ka tome da li će ikad, da li će se ići u neku vrstu cenzure interneta ili nečega, jel stvarno onako je otišlo to, da li je moguće? Ali to je neki, i ova cijela ideja sa što smo diskutovali, moderacija podataka a. i ostalo. Znači, sama činjenica se nešto moderira, znači da postoji moderator. Da, a dobro. Jel? I ako postoji moderator, postoji neko ko ima pristup. Znači, opet mora postojati neki entitet koji je neki vid super usera, da. Znači koji može sve. I gde onda, ako bi tako nešto i postojalo, i ako bismo mi kao čovečanstvo rekli, ok, to hoćemo, jel, da bude, onda je vjerojatno morali imati prvo jednu svetsku vladu, što bi bilo jako da. Teško za sprovesti, ali recimo, zamislimo tu situaciju, imamo jednu svetsku vladu, imamo jedan panel eksperata koji se bira a la biranje sudija Ustavnog suda. Dobro. Koji nekako postoji neki način koji je najviše fair. Ajde ti kad pogledaš sudije Ustavnog suda u Americi, koliko god da ima je manjkavost i ta demokratija, opet sama čini su oni izabrani doživotno i da se biraju na više nekih nivoa i ne, opet kad nešto dođe u Vrhovni sud, teško da tu ima neka manipulacija, mislim kad predsednik Amerike ne uspe recimo nešto da progura što je obskurno, kroz Ustavni sud ne prođe. Možda bi tako neki panel eksperata, odabran od strane celog čovečanstva, mogao biti dovoljna vaser vaga da utiče na, ajde da kažemo, konstrukciju takvog sistema koji bi onda... Da li je to Big Brother onda? Da li bi se to moglo zloupotrebiti? Na neki način, aj sad da ne ulazim od neke, da neka nešto što govore da su neke teorije zavere i dalje, ali u stvari govorimo čisto sa tehničkog nekog aspekta, mislim da kada imaš toliko količinu podataka, toliko ljudi koji su na izvolite dali, da li jeste ili nije, to je drugo pitanje, neko može se složi ili ne, ali da imaš tu mogućnost, da kažemo, tehnički i tehnološki, apsolutno imaš, jel imaš sve podatke, na izvolite, možeš da ih obrađuješ i u stvari pitanje je samo da li ti to želiš i ne želiš. I na kraju krajeva pitanje je šta želiš od tih podataka, šta želiš da iscediš. Znači, ne su svi podaci validni za sve. Jel tako, ovaj, možemo da zamislimo tako da sve to kao neki ogroman, ajde kad pogledali iz ugla baza podataka, tako da mogu da bude neki ogroman data warehouse, jel tako? I sad pitanje šta, koju analitiku ti želiš da izvučeš iz toga? Šta? Znači, imaš te podatke, super, ali ja moram... Da li mi onda želimo u stvari, da li to možda ide i tu bi možda mogli zaključiti da idemo ka tome i takvim nekim idejama, da idemo ka tome da mi ispravljamo čovečanstvo. Jer nije tačno da se ovo prvi put sada dešava. Ti ako pogledaš i drugi svetski rat, kad god je ratno stanje, propaganda, kojim god metodama se to radilo, da li je to štampana propaganda, da li je to televizija, da li je to word of mouth, nebitno, da li je to lanac hijerarhijski gde gazda kaže nešto pa onda svi slušaju. Znači, to je od uvek postojalo. Znači, mi živimo u jednom prevarnom prilično svetu. Ono što je problem što sad proliferacija toga do najšire moguće mase. Da. Zahvaljujući tehnologiji. A znaš kako ispravljanje sveta i toga mislim da onda treba da bude sociolog i istoričar, ali hoću da kažem da na nešto treba da se uradi po tome, da kažem da se malo to, neću da kažem da me neko ne zvedi pogrešno, nije ograničavanje, ali malo naprosto da se povede računa, o tome mislim da je pod broj jedan nije ispravno, na kraju krajeva i da je dozvoljeno sve, znaš ne moraš, iako ti možeš nešto da uradiš, ne znači da to trebaš da radiš, jel tako, ovaj, znači ne moramo baš toliko da budemo kako što bi rekli, ekspozovani, otvoreni, da što u smislu ležimo sve na tehnologiji, u redu je tehnologija i sama njihova pomoć, da kažemo koliko je ona doprena o tome da se neke stvari krajnje plemenite, jel tako, poguraju i da se uznapreve, apsolutno da, ali opet s druge strane baš ne moramo i to da radimo, bar po meni, ajde kada smo negde drugde, da, ali ne moramo baš sada u gradu u kojem svi živimo 30 godina da jedni drugima šaljemo pinove, nađemo se tu. Znači, može da se to kaže, vidimo se tamo i tamo, nađemo se tu, ne mora baš dotle da ide i tako neke stvari. Iako, kažem, naravno, to može da se posmatra kao sve tehnološki možda posmatramo kao servis, što će nešto, što će ti olakšati. Zavisi šta su, zavisi gde su nam mere, gde su nam kriterijumi i ko postavlja te kriterijume. Ako je kriterijum krajnje finansijski postavljen, kao što jeste kapitalizam, jel, onda je sve, onda je faktički u svrhu kapitala i pustiš da ti planeta bude razne ta stridom. Znači, to je kao, onako, sečeš granu na kojoj sediš i to je... Jeste, da, bitno je ono, pokrenuli smo i taj Teranos, ili tako, gde je
gde smo se dotakli toga i ovog ovde mislim. Na kraju je društvo to prepoznalo, da, pa, i odbacilo. Da, ali ono što treba jeste da ako u redu je neki napredak, nešto, ali opet treba malo biti konzervativan u tom smislu, oslušnuti, ako neki ljudi govore koji su stručni po tom pitanju, ne moramo mi sve da znamo, ali tako li, naprosto oslušnuti struku šta kaže, proveriti to i nekako, jeste, i znači, zarad neke popularnosti ili nečega, jednostavno prihvatiti ako nešto nije objektivno i ukoliko nije ispravno, da prihvatimo to i da tražimo pa rešenje solucije, onda, rešenje to, onda uopšte nije u tehnologiji, rešenje je u kontrateži. Znači da ako imaš jedan ogromni pool ljudi koji plasira false news ili koji plasira neku kampanju koja nije zasnovana na činjenicama, moraš imati kontratežu ljudi koji pričaju o tome kako to nije ispravno. I onda prosto bojim se da se ovde stvara jedna nova društvena odgovornost i tu ćemo podelite ovaj video da ovu društvenu odgovornost, nova društvena odgovornost da kaže, ako nešto znaš, nešto vidiš, ti si u obavezi da budeš evanđelist toga na digitalnim mrežama. Znači, ako ćutiš, držiš za sebe, faktički trebate kazniti Znači, ljudi moraju biti u obavezi da ono što znaju komuniciraju, pošto oni koji ne znaju takođe komuniciraju. Pogotovo za ljude kao naše instruktore i ne znam, ljude koji rade u ovako nekim oblastima, znači prosto moramo... Pa hajde napravimo paralelu to, ako recimo nije u redu da ideš ulicom i da bacaš smeće okolo ili ne znam šta da radiš, pa isto tako bi trebao ponašati u to nekom cyber svetu, isto to je tako. Društveno odgovorno ponašati. Krajnje lično, da budeš odgovor, jednostavno nazovi ga kako god hoćeš, ali neke stvari ne treba raditi, to što znači da možeš, jednostavno ne moraš ih uvek uraditi. Ili onaj koji te vidi da baca smeće može da kaže, ajde sad uzmi i to pokupi, to nije lepo. Zato kažem, za to ti treba kontrola, ovde neko može da te sankcioniše, ali to je sad druga tema, da ne ulazimo. Ok, hvala ti puno na vremenu. Don't Look Up je stvarno super film, ako nećete da se puno razočarate posle, ali evo, poziva takođe na tu društvenu odgovornost. I neki zaključak i možemo da napravimo da tehnologija je nešto što je neminovno i to ide, ali društvena odgovornost je nešto što prosto moramo nastiti da gajimo. Možda smo, za razliku od prošlog puta, malo više pričali, malo manje smo pričali o tehnologiji, ali opet smo se dotakli toga. Hvala ti puno na vremenu. Hvala te. I družimo se dalje.